mali broj gradova u Republici Srbiji obraća pažnju na pristupačnost svojih objekata. Mi smo to radili u prethodnom periodu, možda na neki način rešavajući od slučaja do slučaja. Sada želimo da to podignemo na viši nivo. Uradili smo plan za sve objekte, za sve institucije. U narednom periodu ćemo postaviti i prioritete koje objekte najpre treba da rešimo. Vi ste sami svedoci da smo mnoge objekte učinili pristupačnijim, da smo uzeli u obzir njihove primedbe vezane za omladinski stadion i za funkcionisanje sportske hale, pa i za gradski bazen, gde ćemo otkloniti te prepreke u samom startu. Već smo deo posla uradili da naša opština kroz opštinski uslužni centar bude pristupačnija, da mnoge ulice, mnogi pešački prelazi imaju oborene ivičnjake, ali treba to raditi i dalje na objektima predškolske ustanove, na objektima škole, na objektima drugih javnih institucija i to je proces permanentan i mi ćemo nastaviti i dalje da radimo na tome.